Da, on stvarno postoji. I da, stvarno je kod nas u studiju. I da, stvarno je prešao Ken Danielača, naš glumac u Americi. Dobrodošao, konačno. E, ali konačno, stvarno, toliko se raduje. Meni je ovo sad potpuno nekako mi, čudno mi je se. Jel da? Čudno mi je, nisam u sobi kod mene sa onim mojim reflektorima i da podešavam svetla. A stvarno mi je čudno i stvarno izgleda ovo fenomenalno. Dobro ti nema došao. Drago mi je da te vidim. Da, konačno. I ti si stvarno. Dobrodošao, konačno. Tri godine nisi bio u Srbiji, među vremenu su ti se desile neke velike stvari, dobio si američki pasoš koji je životna želja mnogih ljudi odavde. Kako si? Dobro sam, dobro sam. Dolazim k sebi malo, zaista onako nekako šok. Ne samo zbog vremena, malo je hladnije bilo u Njujorku, onda kad sam sletao ovde nešto 30 stepeni bilo i pa stvarno mi je malo onako, trebalo mi je malo jedno par dana spavanje, stvarno spavanje. Jesi li uspeo? Jesam, uspeo sam. Spavao sam negde u cugu, čini mi se, jedno 17 sati sam spavao u cugu, stvarno. Kad se probudim, mislim da li gde se nalazi, da li je Njujork, da li je Beograd, da li je Dorćov. Ali je stvarno ovaj... Znaš, nama ljudima iz dijaspore, ljudi koji nisu ovde i koji ne žive ovde, a stvarno je to ono događaj. Znaš, događaj kad dolazi u svoju zemlju. Jel da? Ajde opiši nam, kako to izgleda? Ne, ali stvarno, to su pripreme, ono, ja uvek kažem, višinske pripreme, ali stvarno jesu, znaš, ono, od pakovanja do svih onih stvari koje bi želao nešto i da kupiš i tako dalje. To je cijel jedan proces. To je ti počeo da se spremaš pre godinu dana. Ma više od godinu dana. Ali je došla korona, da. Ne, došla je korona 2020. Znači, 16. to nikad neću zaboraviti. 16. mart. Kofer ispakovani, karta kupljena, znači dan pred, 15. mart, zovem aerodrom da, ono, pošto da vidim, da pogledam da li idemo ili ne idemo, jer je već bilo ono kritično. To jutro 16. marta otkazuju mi let. Zatvara se sve. Turkish Airlines, kojim sam išao tom kompanijom, zatvara se sve, kraj i ja ostajem u Njujorku. Neverovatno. Nije mi se nešto dalo, iskreno, ovih par godina. Nije mi se dalo... Nije mi se dalo par godina. Par godina mi se nije dalo iz tog razloga što je... Onda planiram drugi put da je... Onda je opet krenuo COVID. Opet je krenula zatvaranja i to ona jaka zatvaranja. Jer smo mi mnogo dugo zatvoreni bili, iskreno. Mi smo i dalje pod maskama, mislim. Stvarno? Pa, da. Ovde video si sloboda. Ne, ovde je sloboda. Koju... dočekao to. E, ja sam, kad sam došao, ja sam maskom. I sad ulazim u prodavnicu, to je ono prvi, drugi dan. Ja jedini masku u prodavnici, rekao, ja i penzioneri. Nisi mene sreo, nosim ja ponekad. Ne, ja i penzioneri, stvarno, i rekao, možda da skine masku, znaš, da mi ne gledaju malo čudno. Ma ne, nosi je slobodno. Ali, eto, ali mislim da je taj COVID, bez obzira, ja sad, ljudi me uvek, ono, pitaju za to, ali stvarno, taj COVID je i dalje u vazduhu. Mislim, on je... Naravno da jeste, troje ljudi je juče umrlo. Znaš, kad troje ljudi pogine u saobraćajnoj nesreći, mi imamo bezmalo dan žalosti. A kad troje ljudi umre od korone, ma ništa. Sve bi se brzo naviknu na sve. Kakav je... To je u 500 onako novo obolelek u toku dana. Velike su to brojevi. Dakle, on je u vazduhu i dalje, moramo se čuvamo, to je sigurno. Naravno, dobro. Kako ti izgleda Beograd? Divno. E, ali stvarno divno. Evo ovako, stvarno ne. Tri godine kasnije. Često kažu, ja sam se i sa mojom kumom 100 puta svađala koja mi kaže, ali sve je tako sive su fasade, doduše ona često dolazi, ovi koji su u Nemačkoj su malo mobilniji. Kako tebi izgleda? Izgleda mi stvarno dobro. Mislim, ja sam, ono, pratio sam, vidim kako to izgleda, drugačije to na slici, drugačije uživo, naravno. Ali stvarno mi izgleda, ne znam, ja sam oduševljen, iskreno. Ja sam zaista oduševljen da se gradi i da se pravi. Meni je to tako dobro, dobra stvar. A primećuješ neke nove zgrade, neke nove... Kako ne, mnoge stvari. Baš i na Vračaru gde sam juče bio. I park je taj sređeniji. Mislim, zaista to meni izgleda i vidim da se gradi. Onako dok prolaziš kroz grad, uvek nešto se pravi, nešto se sređe, nešto se renovira. Bar se renovira. Ali radi se na tome. To je meni lep pokazatelj da nekako idemo, čini mi se, napred. Ako ništa drugo. A ljudi? Kakvi su ti ljudi? Interesantna mi je energija malo ljudi, interesantna mi je energija, imam ono, zaista onako ovih par dana onako čujem priče, eto, i vi ste prolazili ovde kroz neke stvari i neke onako događaje koje su, pretpostavljam, ostavili utisak na vas i tekako, i na psihu i na sve ostalo, ali čini mi se da su se ljudi izborili. Mi smo, imam utisak taj, bez obzira, ja mislim da nama ništa ne može, nas ništa ne može da poremeti, ja ne znam, mislim, može u tom smislu... Osim 200 dojavi o bombama koje potpuno razvale život u gradu. Da, to je potpuno ludilo, to je potpuno... Je li ima dojava o bombama u Americi?
nekad, ikad, ne, kako ja god. Ja nisam video, stvarno nisam, ne, nisam video to. Stvarno nisam. New York je posle onog 11. septembra, je jedan od bezbednijih gradova u Americi, inače. Nas snimaju 24 sata, mislim, to su kamere svuda. I jako je teško, na primjer, New York je tako specifičan sad od tog perioda kad je krenuo, vi ne možete ništa da se dogodi, na primjer, ako, ja sećam se da je neko ukrao nešto iz radnje, pa kao pobegao iz radnje, pa uhvate ga za 5 minuta. Mislim, to, prosto, to, toliko nas snimaju. Zbog video nadzora, i toliko su kamere svuda, da ti prosto ne možeš ništa, ako, loše da uradiš, nema šansa. Kakva je sada tvoja, kada si probao sve, imao nekoliko uloga, čini mi se da bi velika tek mogla da ti se desi, još uvek si dovoljno mlad i navikavaš se na sve. Kakva je sada tvoja vizija uspeha u Americi? Mnogima je samo taj pasoš. Mm-hmm. Znaš to već. I umetnicima našim koji su tamo. Znaš ih ti dobro. Da. Šta je sa poslom? Kakva je tvoja vizija uspeha? Šta ti sad želiš? To je jedan proces bio. Znaš šta, ja sam pronašao iskreno, najiskrenije, ja sam pronašao u New Yorku mir. U New Yorku si pronašao mir? U New Yorku sam pronašao mir. Zato što je New York meni daje neku posebnu energiju, posebno neki onako puška da idem napred. Meni New York daje u stvari ono što je meni negdje trebalo. Kako to tačno? Ambiciju ti daje već. Daje mi neku ambiciju da idem napred i daje mi, bez obzira ako znaš kakav je naš posao, mi smo na audicijama stalno i vi imate, ja stalno moram da se pokazujem, dokazujem da sam dobar za određenu ulogu ili nisam. Šta to znači? Koliko audicije imaš? Ja nevjerovatno, ja naprimjer u toku nedelje imam 10 audicija. Stvarno? Da. To film pozorište, jedno i drugo, film, sve. Televizija, sve. Da, i šta to znači? Da. Svako se spremaš, odlaziš, oni te procenjuju. Naravno, ja dobijem, agent mi pošalje onaj scenario, ja imam taj deo koji naučim i idem. E sad je dobro, sad je malo više snimanja od kuće, pa se snimi, pa se šalje, ali je, konstantno su to audicije. Znači, velika imena imaju audicije, ne samo velika hollywoodska imena imaju audicije. Znači, kod nas je sve audicije. Ono što je meni negde onako srce puno, da sam celu karijeru u Americi gradio upravo na tome, da izađem na audiciju i pokažem da li sam dobar za određenu ulogu ili ne. A koliko... Ali nisam podoban, da li sam ovakav ili onakav ili rod ili tako dalje. Kako te zovu? Nisi u klanu, tamo nemoš možeš u klanu. Kako te zovu? Kako izgovaraju tvoje ime? Dejan Jelaka. Stvarno? Da. Ja to dobro znači. Moj agent je hteo da menjamo moje ime i prezive, na što sam ja odbio. Prosto ne želim da mi se menja ime i prezive. Odnosno, samo da se ono umjesto J doda i onaj Y. Tako je. I u prezimenu također, pošto je Jelača, J, Y i na kraju S, H. Da lepo oni izgovaraju. Onda, a kad bi to promenili, onda bi lepo rekli Dejan Jelač. I nećeš? Neću. Ne, dobro, Srbine, u redu je. Dakle, ime Dejan Jelaka. Ne, ali stvarno su uporni bili u tome promeni. Jer oni mene najavljuju, ja sam u Americi dobio nagradu. Oni mene najavljuju kao, nevjerovatno kako se uvek stretnem na to. Kad me uvek najave američki glumac srpskog porekla. Oni mene tako najavljaju. Uh-huh. Američki glumac. I uvek se nekako trgnem na to. A šta hoćeš da kažu? Šta bi ti bilo idealno? Glumac kao takav? Pa, glumac, da. A moglo bi glumac koji dolaže iz Srbije ili glumac koji je... Ali već su, oni te prihvate i onda te onako ščepaju, čini mi se. Pa jesu te prihvatili? Je li imaš od sebe da te prihvatili? Jesu. Jesi ti potpuno... Ja sam imala taj problem. Ja sam isto povratnik na neki način, ali iz Kanade. Ja nikad nisam doživjela za 5 godina da su me do kraja prihvatili. Mm-hmm. Čak i kad su bili maksimalno pozitivni, a uvek su skoro maksimalno pozitivni, ja osjećam da sam ja drugo. Ma koliko bila, potpuno taj kako zapadni je tip i jezik. Ne znam. Nije, možda mi žene čitamo neke slojeve, znaš, intuicije i sve ostalo, što vi muškarci u tom svom ambicioznom zanosu ne primećujete. Ali ja moram da ti kažem jednu stvar. Nikada nisam imao problema što dolazi. A naravno, ne. Nije nikad. Pitanje problema. Niti me neko pitao koje sam veroispovesti, koje sam, odakle, koje... Ma gde da te pitaju o onom Vavilonu? Prosto, znaš, ono, izađeš stvarno i da li se ima... Evo, koliko iz mog iskustva, evo, posljednjih 20 godina, ja sam skoro 20 godina tamo. Znači, ja kad izađem, niko me ne pita odakle i šta. Njih samo zanima da li si stvarno dobar za to i da li mogu da zarađuju lovu. Koliko si ti uloga do sada imao? U Americi? Pa je sigurno preko 20. Da li si ti zaradio lovu? Da li je tvoj život kvalitetan? Jesam. Da li možeš da živiš gde hoćeš, da jedeš šta hoćeš, da ideš u teretanu, da odeš na put, da šta god? Jesi zadovoljan tim aspektom? Jesam.
Dobro, to je dovoljno. Zato što mnogi naši žive jako bedno, a mi to i ne znamo. Znaš, mi imamo tvoje... Ne, mnogo naših ljudi, ne bedno, nego stravično. Ispod toga. Stvarno? Znam, znam. To i rade kao... A što lažu? Što nas lažu i kažu im da je tamo sve... Mislim, ja znam zašto to rade. Zato što naši ljudi često uđu u kredite i povratka nema. Da. E, to i onda lažu, lažu da zna, pa videla sam. To je veliki problem. I vidim kako rade, evo ja imam te okruženje, neko koje, oni tri poslova rade, od posla do posla trče, rade i opet nemaju. Znači, imaš gomilu naših ljudi koje ne može da priušti sebi da kupi avionsku kartu da dođe. Pa znam ja. Mislim, to je meni stvarno. Kompletno merilo uspeha vam je to koliko se često dolazi u Srbiju. Ali, Sanja, oni imaju... kuće, oni imaju 5 televizora u stanu, sve na kredite. Oni imaju par automobila na kredite. Mogli su i ovdje mogli su, da. Ja probala, videla i zato pričam. I pobegla. Nisam baš pobegla, ali tu sam se vrlo ležerno vratila jer nisam porušila mostove za sobom. Mogu si dugo bila u Kanadi. Ja sam odlazila i vraćala se 4,5 godine. Pola vremena ovdje. Dovoljno da ukapiraš. Da, sve sam ja to vrlo brzo. Kanada je dosta drugačija od Amerike. Da, pa ja mislim da je, sad mislim da je Amerika bolja, ali dobro, to ću ti reći jednog dana. Hoćeš li da se vraćaš, jesi ikada razmišljao o tome? Pa jesam. Nekako mene uvek vuče. Ja bez obzira, ja sam sve pokušao onako grčevito, čini mi se, samo da napravim taj most između Njujorka i Beograda, odnosno Amerike i Srbije, da imam razloga da dolazim. Ne samo vidim moju familiju, prijatelje i tako dalje, nego sam napravio tu autorsku emisiju 30 minuta koju sam imao. Jeste, obično je, da. 12 godina sam to radio. Ovo bi bila 12. sezona sada. I sve pokušavam da imam te kontakte i dalje i pokušavam onako grčevito stvarno da budem u kontaktu sa mojom zemljom i mojim... Da, ti si napravio čudo sa tim videojavljanjima. Neki su pokušali da te kopiraju, ali nije im uspelo. Dakle, samo ti uspevaš stalno da budeš na raspolaganju. Ali napadali su me, Boga mi. Ko? Jesu. Kolegi? Pa mnogi. Ljubomorni. Mnogima se nije dopalo ono što im govorim. Verovatno bi trebalo svaki put kad se javljam pa onda da opalim po američkoj administraciji. A nisi? Baš ti bio realističan potpuno? Ne, potpuno. Ali stvarno sam govorio ono najiskrenije. Iskreno. Nekako najiskrenije nego iz srca. Ono što osjećam i što vidim. I kad si voleo Bajdena i kad ga nisi voleo. I ne svađali smo se oko Trumpa, ja nisam ni Trumpa vole. I njega sam stvarno napadao onako od početka i kad je kampanja bila, ja sam prvi koji je govorio, znači godinu dana pre izbora ja sam rekao da Trump neće dobiti izbor i da će Biden pobediti. Iz razloga što sam video da je to referendumska atmosfera tamo. Oni su glasali za Bidena samo zato da ne bi gledali Trump. Da ne bi bio Trump. A da li bi sad ponovo glasali? Šta predviđaš? Neki kažu Melania je pre neki dan rekla da ona može da zamisli da živi ponovo u Beloj kući. Da li možeš ti to da zamisliš? Ne mogu da zamislim, a ja ću se grčevito potruditi da ne uđe više u Beloj kući. Ali onda će ti sediti Biden koji se rukuje sa nevidljivim ljudima. Neće, ne može. Ja mislim da i on sada trenutno se ništa ne pita. Ne odlučuje nešto. Kamala Harris, jel? Pa da. To je već završeno stvar odavno, ali ovo je sad samo pro forme radi da on izlazi i tako gore. Da se nauči. To je reality već postao sa njegovim javljanjima i obraćanju naciji. Mi sad ne znamo, Amerikanci su u fazonu... Eto ti tvog Bajdena! Da, evo ti sad tvog Bajdena. Da li će da padne u nesvest jednu konferenciju pre, ne znam, par nedelja i u stvari počeo da kašlje, onda nije mogao da se zaustavi. Čovjek je u godinama. Znači, realne su to godine. Mi ljude i u dubljim godinama da su u boljem stanju. Ne, on nije više ni u dobrom stanju. Nije baš veliki problem. Ima i on, dovedu ga, on ne zna gdje se nalazi. Znači, to je veliki problem. I onda je problem da takav čovjek bilo šta odlučuje. Čekaj, kod njega ono koferče sa crvenim dugmetom. Ne, daj Bože, ja se iskreno nadam da nije. Ja se iskreno nadam da nije. Ne, ne verujem. Jel ima sada te, pošto ti Dejan Dželaka, onda oni nemaju pojma ko si ti, u stvari to zvuči vrlo ovako, može i latino da zvuči. E, a latino me zovu, znaš kako me latino zovu? Ne. Dejan. Latino me zovu Dejan, ali nekako kad me žene zovu Dejan, to mi nekako zvuči lepo. Ali muškarci kad me zovu Dejan, nekako mi je, kao nemoj, kao nešto nije, onda ih ispravim. Ali žene kad me pozovu, onda kaže slobodna, uf, to mi je. Vidi, ima muškaraca i muškaraca, polako, s tim odbijanjem. Ne, to jest. Ej, molim te, izvini.
ja sam zaboravio na početku. Ja sam ti sad u putu, ali to sa Dorčola je cveće, da znaš. Pa šta, ništa manje od Dorčola ne pripada cvoće. E, donos, nekako sam ti skoro se poklapa sa tvojom izvolom. Pa svak, zato hvala, se, oh, hvala, hvala mnogo. Samo da mu ne pomerim, da mu ne pomerim ove... Divne su ruže, divne su ruže. Znaš šta, nismo se videli, mi se zvanično nikad nismo u stvari sreli. Ja mislim da smo se mi sretali kada si ti sa Zoranom dolazio sa predlogom za emisiju ili nešto slično je bilo na starom studiju. Ali nismo zvanično nikad razgovarali, nismo sedeli. Ali ja sam sebi spremila poklon. U stvari, ovo smo se svi nekako potrudili da ti napravimo jedno malo zadovoljstvo. Ovako, ovo je, ako preživi ovu čašu, nosiš u New York, to je sa znakom studija B. Ovo je puno kolačića sreće, da imaš mnogo sreće. Vino ne smijem da pokažem, ali ću ti reći da je... Ovo mi je... Ne, ovo smijem da pokažem u stvari, pošto je ovo voćno vino, ovo je srpska višnja. Vidite šta sam dobio. Ovo je srpska višnja, po tome smo poznati, ali ću da ga spakujem unutra. Ovo je Srbija. Od čokolade. Najbolja čokolada koja se u Srbiji pravi je u obliku Srbije, ali imaš i planine ucrtane i reke i sve. Ovo je knjiga koju ti je Goran Vesić potpisao, trenutno je najaktuelnija knjiga o Beogradu, to će da ti leči nostalgiju. Oh, fenomenalno. Sve simbolično. Nemoj to da potrošiš pre nego što odeš. Molim te, zato što će to značiti u danima koji su pred tobom, kad se za dva meseca vratiš u Ameriku. Dobro. I mislim da nekako si pređeo to. Ali nekako hoću da ljudi vide šta sam dobio sa studija B. Dobro. Sve simbolično. Da se zna, ali stvarno jest. Sve simbolično, da. Sve da ti bude lepo, da imaš sreće. Imam jedno pitanje za Gorana Vesića isto. Jao, majko, još nisi ni došao, već si navika. Jedno pitanje za njega, molim te, to da mu prenesu. Može, hoću. Da što pre uvede klimu u gradski prevoz. Pa ima, nema baš svuda, nema sad mnogo da birkaš. Nema, ušao sam juče, pa sam počeo da se znojim. Gde, koja, sama je bio? Negde sam ušao, bio sam kod zubara, iskreno, pa sam se vraćao kući i onda sam uzao prevoz i nije bilo klime unutra. I eto, samo prosto, eto, samo možda ta klima. Ali kako ide, kako je taj gradski prevoz odličan sad? Stvarno ide jako dobro i to mi je stvarno fenomenalno. Pa to je slično kao i New York. To je veliki pomak. Meni je recimo to u Kanadi bio stravičan problem što si ti u svom kraju, ako ne voziš iz bilo kog razloga, dovoljno je da uganeš nogu, ne možeš da voziš, ti si čovek zarobljenik. E, zato ja volim New York. New York je kao evropski grad. Zato velim New York. Pa Beograd je kao New York. Pa ja mislim da ti je dobra varijanta. Ja se nadam da će ti biti pametan da živiš celog života i tamo i ovde, zato što je to najsrećnija opcija. Jel ti neko nešto, kaži mi, od ovih naših klanova nesrećnih nudio od uloga kad su te vidjeli, a znam da su te vidjeli s ovim javljanjima. Jes, jes. Evo je dobro si. Već dve stvari su me zvali. Ne, verovatno. Stvarno. Ja se iznenadija. Za jednu novu... Mislim, ako možeš da kažeš. Ne, jedna serija koja počinje baš da se snima sa 1. juna. U pitanju je jedna kao telenovela, komedija i tako dalje. Da, latino, držan. Da, latino. I onda su me odmah zvali da pošaljem onaj show real i tako. Ja sam odmah to uradio. Ima još jedna priča, ali dobro, to je bukvalno juče se desilo. Tako da, ne, verovatno. Ali mene često zovu, to je meni možda i od ovih javljanja, pa me vide, pa se sete. Ti si prisutan, stalno si prisutan. Da, neverovatno, pa se sete. Ja sam, na primjer, neke lepe uloge nisam mogao da dođem, ali, na primjer, bila je onaj kralj od Jugoslavije, na primjer, serija, gde sam trebao jednog kralja da igram, ali ne mogu ja... A vi ličiš na Karadžorđevića? Ne mogu... Pa ja sam igrao kralja Aleksandra Karadžorđevića u Zaboravljenim umovima Srbije, sa Petrom Stanojlovićem na RTS-u, i gde sam stvarno njega igrao i kad su me stvarno stavili ono brkove, sredili kosu... Ja isti on, neverovatno. E, prošlo je već više od 20 minuta pričamo, ti ostaješ dva meseca, bit će još prilike da se vidimo. Daravno. Ovo je bilo zvanično upoznavanje sa darovima. Dakle. Šta mi je sad važno? Važno mi je da imaš jednu realističnu, sve vreme nisam ti to nikad rekla, ti si toliko realan u tim javljanjima. Jel da? Ma da. To je ono što je najvažnije, zato što mi imamo jako malo takvih, ti si takav, Jelena Ivanišević, Jelena Mila je takođe takva, ona nam dolazi iz Švedskih, potpuno realno priča o životu tamo i ovde, iako i ona ima uloge i može da živi, pristojno živi, realna je. Znaš, ne kaže da je sve tamo predivno i fenomenalno, mi čitamo neke strašne laži naših ljudi koji su preko što ovde izaziva veliku depresiju. Kod ljudi koji ne mogu da odu, a misle da bi to sve rešilo. Mene često pitaju, kaže, kako izgledaš tako dobro? Šta radiš? Kako izgledaš tako dobro? Pa ili me pitaju da li sam stavljao nešto u lice. To ove što te zovu Dežan ili... Ne, ali stvarno mi je čudno. Nešto, stvarno vodim, možda sam malo promenio neke navike, eto, jedino to. Znaš, ne pijem alkohol, ne pušim.
Kome ti to pričaš? Ne pijem kafu, na primjer. Ne pijem gazirano. Da, to neke stvari sam samo izbacio. Išao si u Ameriku i ne piješ gazirano? Ne. Pa da, tamo kad piješ gazirano, smučiti se živo od onih njihovih šećera. Jezivo. Ali nekako prosto vodi računa o iskreni, o zdravlju. Ali ništa posebno. Ja mislim da baš imaš sreće. Mislim da je to što ti možeš da biraš najveće sreće u životu i čini mi se da... Vidiš što smo dobili poruku. Kako je sladak ovaj tip iz daleka, izgleda kao Željko Joksimović. A mnogo je lepši. Kao Željko. Viši je sigurno, da. Kao Željko. Pozdrav moje drugariče, da, Jovana. Da, nije ovaj, od nje poruka, ne brini. A nije, dobro, pa nije. Neće dobro smrkati. Da, neko drugi je. Ali je interesantno ovo što sam, čini mi se, htela da poentiramo nekako da to što možeš da biraš je dokaz tvog uspeha. To što možeš i ovde i tamo i New York, predivan grad. Predivan grad. I ja te pozivam ovom prilikom kad god. Hvala ti. Vrata su ti otvorena, naravno. I ja volim kad mi dođu naše ljudi. Stvarno? Uf, to obožavam. Primaš ih u kuću? No, u kuću, naravno. Pa nemoj da primaš. Ja, ko sve nije bio. Stvarno? I od poznatih i od nepoznatih. Znaš šta, ja sam radio nevjerovatno, koliko su, meni dan danas, ljudi klinči ono kao zovu, jao, kako da probam, kako, volio bi da dođem malo do Njujorka da vidim kako to izgleda. Ja sam Sanja, preko 250 pozivnih onih pisama za ambasadu kao garancija davao. Ukinuće ti pasoš. I ljudima koje znam i koje ne znam. I stvarno su dolazili i mnogo i poznatih ljudi, ove poznatih javnih ličnosti ovde, mojih prijatelja, koji su bili i koji su baš bili kod mene. Tako da ja mnogo volim kad mi dođu naše ljudi. Iz razloga, druga energija. Druga energija. Znaš šta mi je najviše nedostalo? Evo, posljednjih 3-4 dana šta mi je najviše nedostalo? Naša spontanost i naš humor. Interakcija. I naš humor. Ja se smejem konstantno sa našim ljudima. E, to meni možda najviše nedostaje u Njujorku. Spontanost, da. Znaš ono kad te ja pozovem? Znaš, Anja, ajmo u pozorište. Pozovem te danas, na primjer. Idemo u pozorište večeras. E, idemo, super. Koliko sati? Da, nalazim se ispred Narodnog pozorišta. Idemo. E, toga nemam tamo. Pa dobro. Toga nemam. Eto, to mi nedostaje. Eto, to neke male sitnice možda. Toliko drugog imaš. Meni, ja mislim, meni je značajno sad kao isti, ako pričamo o toj perspektivi nekoga ko je bio gastarbajter, da ti ovde prođeš kroz Knez Mihajlovu i ti se napojiš energijom. Taj fenomen imaju evropski gradovi, tako i u Rimu, tako i u Parizu, delimično u Londonu. To malo fali Americi, ali New York je na dobrom putu. Jeste, idemo ka tome. Baš ima sreće i jako mi je drago zbog cele tvoje priče i dobrodošao ti nama. 2 meseca će Dejan Jelić biti ovde. Svi vi koji ste u klanovima, plašite se, imate razloga da se plašite, ali za njega će biti posla i tamo, tako da nema razloga da on brine. Mnogo ti hvala što ti došao i hvala za sve divne izveštaje. Hvala mnogo, hvala ti na poklonima i toliko sam se radovao da dođem da vidim i da vidim kako izgleda sve ovo. Izgleda fenomenalno i mnogo mi se sviđa ovaj studio, sve izgleda divno. I volim ljude iz režije koji su me često, njih pozdravljam, koji su me uključivali i koji su vodili računa. I o tome i kako izgleda. Ajmo samo jedan kadar po studiju. Svi kad uđu, dive se. Pa ajmo samo jedan ceo da se vidi ceo ovaj krug. Mi nikad ne pokazujemo, ne hvalimo se. Ne. Studija besmo strašno glupi. Uopšte ne umemo taj self-marketing. Pa ne, ovo treba vidjeti. Ljudi nemaju predstavu kako ovo lepo izgleda. Ne, hoće da upali sada Milan Svetlo. To sigurno. Neka. Nismo nikad pokazali. Znaš koliko su nas osuđivali što smo se preselili u Zemuna kad vide kakve sad uslove rade imamo i kako to izgleda. Nismo u šumama kao neke druge televizije. Onda je to potpuno jasno. Radujem se zaista, vidjet ćemo se naravno. Pa da. Mi smo na Dorćolu, pijemo kafu. Pa pijemo kafu, dobro. Koji ti je omiljeni kafić na Dorćolu? Pa ne znam imena, ali sve, išao sam redom, ja redom. Pa da, probam da vidim kako izgleda. Imamo neke nove sad u posljednje vreme. Ajde studio da vidimo koji se dopada, čak i Dejanu koji je došao iz Amerike i zna kako izgledaju veliki studiji. Mnogo ti hvala za sve izveštaje, hvala što nikad ništa nisi tražio za uzvrat, hvala što si uvek na raspolaganju, hvala što je svako tvoje javljanje bilo vrlo učtivo i inteligentno i hvala što poznaješ dobro i puls ovog grada, a i onog tamo koji je isto tvoj. Dejan Jelić konačno došao u Srbiju, a mi ćemo njegove izveštaje imati iz Amerike ponovo za oko 2 meseca.